Novo obrazovni ciklus kreće od sutra u tehničkoj školi Mileta Nikolić. Evo, nakon prozivke učenika razgovaramo sa direktorom Draganom Rankovićem. Čini se da su mali maturanti pokazali veliko poštovanje i interesovanje ove godine, mnogo veće nego prošle godine, za upis u vašu školu. Vi ste im poželili dobrodošlicu. Naravno, oni su otišli u svoje učionice sa razrednim starešinama. Tako je. Imamo malo veći broj učenika ove godine. Već je bilo interesovanje za trogodišnje obrazovne profile koji su po dualnom sistemu obrazovanja i nama je to na zadovoljstvo prvenstveno škola i kompanija mnogo drago da roditelji i deca prepoznaju taj vid obrazovanja i da dualno obrazovanje, da na neki način ćemo mi ne samo trogodišnje obrazovne profile, nego ćemo pokušati u narednom periodu i četvrogodišnje obrazovne profile da školujemo po tom sistemu. I znate šta, veštine i znanje, to je ono što u školi učeniku u srednjem stručnom obrazovanju treba da stekne i da sutra primeni ili na svom radnom mjestu ili na nekom doljem školovanju, tako da mislim da dualno obrazovanje daje i jedno i drugo da bi sutra kada završe školu mogli da budu, da kažem, svoji ljudi i da imaju svoj neki životni put. Ove godine jedan novi obrazovni smer, tehničar mehatronike, kakvo je bilo interesovanje učenika, šta ih očekuje na ovom smeru? Veliko interesovanje, jedan moderan smer za koji vlada interesovanje u celoj Evropi, u celom svetu. Mi smo to prepoznali ovde, a prepoznali su izgleda i učenici i roditelji. Nadam se da nisu pogrešili i da će onog momenta kada budu završili, da će svi oni mogu da nastave, opet ponavljam, svoje školovanje, ali moći lako i da se zaposle. To je jedno moderno zanimanje koje, da kažem, je primenljivo u svakoj kompaniji, u svakoj firmi, u svakoj ustanovi, tako da će njima biti lako sutra za posao. Ono što je svakako karakteristika ove najveće srednje škole u našem gradu je konstantno obnavljanje opreme. Od prošlog 1. septembra učenik je sačekao novi kabinet za hemiju, ovoga puta novi kabinet skoro nov za informatiku. Znate šta, da ne kažem imali smo sreće, ne mu kažem imali smo sreće, ali opet ta neka poznanstva i ti neki naši prethodni i bivši učenici prepoznaju ovu školu i ustanovu kao svoju neku maticu, tako da ovo i za mene što vidite je donacija od jedne kompanije britanske, programerske, koja je sa sedištem bila u Beogradu, koja je imala mogućnost da svoju opremu renovira i modernizuje, tako da je ovu opremu koja je koristila poslednjih 2-3 godine, jer znate, oni obnavljaju opremu na svakih 2-3 godine, a to je za nas mnogo kvalitetna i dobra oprema. Jedna naša sugrađanka koja je tamo radila, setila se škole i onda smo mi, zahvaljujući njoj, dobili 16 laptopova, 16 monitora, 16 radnih, odnosno 32 radne jedinice, 8 ovakvih stolova i stolice. Mogu vam reći da smo puno zahvalni, ali tome ćemo malo kasnije kad dobijemo odobrenje od kompanije. To je jedna kompanija Endava, evo sad mogu da vam kažem, tako se zove, programerska kuća britanska, ali ćete doći neki u nekom narednom periodu, pa ćemo to malo detaljnije da pričamo o tome. Rekli smo, od sutra kreće novi obrazovni ciklus. Ministarstvo je pre 10 dana uputilo smernice školama. Na koji način će teći ovi prvi školski dan? Pa naravno da ćemo mi smernice koje smo dobili od strane ministarstva se pridržavati ovde u školi. Mi smo već u prethodnih nekih 10 dana, od kada su završeni godišnji odmori, dok su kolege tu u školi bili, da su ti timovi već razradile te smernice i da smo spremni, dočekali sutra početak, tako da će oni kroz proces redovni svoje nastave prilagoditi se tim uputstvima koje smo dobili od strane ministarstva, tako da sve ide svojim nekim tokom i mogu da kažem roditeljima da se ne brinu, deci da budu redovna i da uče ovde i neće biti problema nikakve. Svakako, psiholozi i pedagozi jesu tu, na tome jeste akcenat, čini se, u svim ovim pričama na početku ove školske godine, jer je, čini se, specifična zbog načina na koji je završena prethodna, tako da, eto, učenici, ukoliko imaju određenih problema, jesu te prelazak u peti razred, prelazak u srednju školu, jesu ti neki lomovi kod učenika koji jesu u nekim osetljivim godinama. Adaptacija, mi to nazivamo adaptacija učenika na prelazak, tako je to. To su neke najveće promene su u petom razredu i u prvom srednje škole, gde učenike očekuje taj neki njihovo prilagođavanje na neku novu sredinu. Ali mogu vam reći da, na primjer, pre
7-8 godina još tehnička škola je imala po pravilnicima pravo na samo jednog stručnog saradnika i mi smo imali jednog pedagoga. U međuvremenu je ministarstvo prepoznalo problematiku vezanu u školama, da dugo dece ima potrebe i problema i jednostavno mi ovde kako raste taj broj učenika, sve veća potreba za tom pedagoškom službom. Tako da evo, mi sad po pravilniku imali smo 50% više do sada. Sad je ministarstvo nam povećalo još 50%, tako da sad imamo ukupno 2 stručna saradnika. Imamo sa punim radnim vremenom pedagoga, imamo sa punim radnim vremenom psihologa. Tako da na odnosu na veličinu naše škole, to je po meni sasvim dovoljno i tu neće biti i tu nikakvih problema. Evo, prozivka prvaka je bila, pored njih svi ostali će sutra sesti u školske klupe, koliko ukupno učenika? 700, malo više, skoro za celo odeljenje više, po broju, ne i po broju odeljenja imamo jedno odeljenje više. Pred samu prozivku nalazimo se ovde ispred tehničke škole Mileta Nikolić, razgovaramo i sa učenicama prve godine. Kažite mi, kako se zovete, koji smer ste upisale? Ana Ivanović, ja sam upisala za tehničar za zaštitu u životnoj sredini. Reci mi, da li postoji uzbuđenje, pretpostavljamo malo i strah, šta te očekuje, kako će biti odeljenje, profesori? Da. Zašto si izabrala ovaj smer? Pa, svidio mi se. Tu i tvoja drugarica, pretpostavljam da ćete biti u istom odeljenju. Da. Kako se zoveš? Dunja Stojanović. Reci mi, zašto si ti izabrala ovaj smer, da li je bilo nekih uticaja sa strane ili je to bio tvoj izbor? Bio je moj izbor, uglavnom zato što želim nekako da pomognem prirodi, mislim, i da se trudim oko toga, uglavnom. Inače, da li je bilo još nekih dilema, da li je to bila prva želja? Pa, htjela sam prvo da upišem dizajnersku u Beogradu, ali na kraju sam se predomislila i upisala tehničara za zaštitu životne sredine. Kakav je tvoj osjećaj danas? Ovo je veliki korak, prelazak iz osnovne škole u srednju. Pa, imam malo tremu, ali nadam se da će biti bolje. Bitno je da je drugarica uz tebe i da ćete zajedno nekako prebroditi sve one probleme koji kreću sa početkom školovanja. Inače, da li ima puno poznatih lica, pretpostavljam da će biti i dobrog druženja ovde. Ima uglavnom par njih iz osnovne, ali nisu samo odeljeni. Koji smer? Informacijalne tehnologije smo obojice upisali. Zašto ste se odlučili? To je, čini se, najtraženiji smer u ovoj školi. Ne znam, iskreno, to nam se najviše svidjelo i želimo time da se bavimo u našoj budućnosti. To je najtraženiji na tržištu rada. Zato. Pretpostavljam odličan uspeh u školi. Da, obojice. Da li postoji neka trema, sad početak novog obrazovnog ciklusa? Iskreno ne. Meni ne. Kod tebe? Da. Opušteno sve? Da. Pretpostavljam, evo, vidite koji je sve u prvoj godini, pretpostavljam da će biti i dobro druženje. Hoću. Pa da, nas dvoje se znamo i već iz osnovne, tako da... Želim vam svu sreću u školu. Hvala. Sara Tomić, učenik je evo od prve godine tehničke škole, kaži mi koji smer si upisala. Tehničar za hemijsku i farmaceutsku tehnologiju. Da li je to bila tvoja prva želja? Da. Reci mi, prva godina, prvi dan, da li postoji uzbuđenje, trema? Pa da, ima malo. Novi nastavnici, novo društvo, sve novo. Pa da, treba se i na to navići sada. Koju si osnovnu školu završila? Miloš Obrenović, isto ovde u Aranđelovcu. Kako si se odlučila za ovaj smer? Pa eto, tako, mislim i dosta mojih drugarica to upisalo, a i to mi je bila onako prva želja još od 7. razreda i onda tako. Pretpostavljam da su ti prirodne nauke, fizika, hemija, išle od ruke. Da, super su mi išle, mislim, normalno. Deluješ opušteno, tako da verujemo da će i cela srednja škola tako proći. Nadam se.